i jedva čekam da nam ona razjasnje ovu celu situaciju. Monika Stanojkova! Dobroveče, dobrodošla. Lepa si. Kako si takođe? Monika, hoće li tebe tele izdržati? Jeste. Neka kad imaju i šta, jel tako? Da, treba da ima, da. Da, i treba. Da. Kaže mi, izvini, meni pogled se vreme skriče. Nije problem. Pa dobro. Ne može samo skreće meni ka meni. Možda je nekako lepo diviti se i da i drugim ženskim atributima. Hvala, tako je. Tako je, posto kada dolazi kompliment od žene ženi. Da. Tako je. Molim te, razreši mi ovu situaciju. Ja kažem, uvek me nešto iznenadi, ali ovo nisam znala da ću da progovorim, da ću da izgovorim, da se dešava, mislim, dešava se, naravno. I sad se baš u bazi razgovarala sam sa mojim prijateljima iz publike. Tvoj dečko je oženjen. Jeste, tako. I njegova žena zna da, jer zna da si to ti? Ne, ne zna, ali zna da ima, da. Ja je rekao, možda ste se upoznali još. Još uvek, valjda posle Elite. Koliko traje to dugo? Pa dve godine. I ona zna od početka ili? Pa ne znam, ali to je bilo i ranije pre mene, tako da nisam ja, bila bi neka druga svakako, jer tako funkcija. Dobro, njegova žena zna da on prosto nekada ima drugu devojku, ali ovo... Pa dobro, vidiš, bolje je možda da zna da ima drugu nego da ih ima nekoliko. Da, pa ja tako kažem, ovako bar je na sigurno. Ako nije kod kuće, bar zna gde je. Da, bar je na sigurno. Pa jes! Tako je, da. Je, pajte, molim vas, danas je. Da. Mislim, ja sam, kažu sad da zamuckujem, pa kako da ne zamuckujem, ljudi moji? Sve mi ne smeta? Ne, ne, nije mi smetalo. Dobro, ti bar znaš da ne može da te prevari. Ne, znam. Kod dje ti je dečko, kod žene? Pa da. Samo da je kući. Samo da je kod kuće. Da, tvoje ili svoje. Pa, zavisi. Više volim kad je kod moje, ali mora malo i kod svoje. Mora, pa mora čovjek. Dobro je da stigne čovjek na sve strane, ti kažem. Stigne, nema problema. Dobro je, dobro je, dobro. Kako? Kako? Kako se? Nije mu lako. Naravno da nije mu lako, treba bude prvo fizički spreman. Mislite vi da je to lako? Izvini, mislim, pre svega, posvetiti se, sam htjela da kažem, zadovoljiti dve žene, ne mislim u intimnom smislu, mislim da dve žene budu zadovoljne, pored muškarca, da to, da ne mislite. Odmah da ja mislim, uvek dušite priča o onim temama. Da. Pa da, dobro i to kad pomislimo. Da. Znači da može. Može. Tako, može. Može. Slatka si. Ove dve godine je super, pa vidjet ću. Odlično, odlično. Dobro, najvažnije je da funkcioniše, u stvari. Da. Kaži, mislim, dobro, sad nam je to nekako u prvom planu, ali, jer on je ljubomoran. Jeste, naravno. Jeste? Jer sam ja njegova devojka, naravno, da će da bude ljubomoran. Pa je, čekaj, jel... Sad si joj htjela, dobro, žena ne zna da si to baš ti, ali da li bi njegova žena volela da ti prevariš njenog muža? Eto, ne. Kako? Pitanje ovo još nisam postavila. Zamisli da moram prihvatiti novu devojku sa njim. Ne, to ne znam, ali uglavnom to je brak koji ne funkcioniše, tako da mislim da i nju ne zanima to. Iskreno. Da, prestala je da ga voli, ali iz nekih razloga su, da, zajedno. Pa mislim da su 10. Pa nećemo mi da ulazimo u to. Mi pričamo o tebi i onome što će se tebi dešavati. Ti ne ulaziš sa njim u Elitu, možda nije isključeno, možda se i on nekada... Pa ne znam. ...pridruži, možda uđi žena posle. Jeste. Bolje samo on. Bolje samo on, da. Da li, dobro, sada, naravno ti ćeš reći, pretpostavljam da ne očekuješ da se zaljubiš u nekog drugog, vidim da ga voliš, ali
da li on ima osnovane sumnje, odnosno da li se brine onako s razlogom da bi moglo da se desi da ga pomoš? Pa ne, on mi je rekao da zna ja gde ulazim i sve to i naravno da mu nije sve jedno, ali... Aha. Je tu jer ja zna da ja to volim ceo život, zna da ja radim socijalne mreže i meni treba ova promocija i sve to. I ne znam, jeste, brine se naravno. Ja se brinem da me on ne prevari napolju, jer on će mene gledati, ja njega ne. Tu... Da on ne nađe drugu napolju? Da, mene to više brine. Ma nemoj da te brine to kakvi. Zamisli da mora posle da objašnjava i tebi i ženi. Ovako objašnjava samo ženi. Ovako samo. Yeah. E, mnogo si slatke, simpatične i baš si nas onako razveselila. Ja ću te pozdraviti. Hvala. I sviđa mi se, ovde piše, samo da znate, da je ovde na ramenu piše don't forget to love yourself. Ne zaboravi da voliš sebe. Sjajno i svaka ti čast. Mnogo mi se dopada to. Izvoli, puno ti sreće želim i da se vidimo za 10 meseci. Hvala ti na iskrenosti. Vašo, izvoli. Hvala, Dušice, još jednom. Evo, čekam da Monika stigne, a čekaju i paparaci jedva. Čekaju da ove koveče njene poslednje trenutke van Bele kuće. Ja takođe jedva čekam da čujem šta će meni to reći o svom interesantnom životu, interesantnim ljubavnim izborima. Monika, možeš ovde, ovde se slikaš, ispoziraj malo kratko za paparace, pa da mi ispričaš malo detaljnije o svemu ovome što si sada spomenula, ja sam ostala fascinirana. Ajde, Monika, imaćeš vremena za slikanje. Drago mi je, Maša, možeš da staneš ovde. Reci mi, ulaziš, imaš dečka koji ima ženu. Da li ti je ono sugerisano drugi muškarci? Da li imate, kažeš i on da je ljubomoran, je li tebi dozvoljeno da imaš dečka? Nije mi dozvoljeno. Znači ti samo njega, on tebi ženu? Ne, on samo mene. To ne funkcioniše na drugu stranu. To je samo formalno tako. Rekla si takođe i da voliš oženjene, ima unutra par oženjenih. Da li ćeš baciti oko na nekoga od njih? Pa ne bih voljela, ali svi kažu da neće, pa ne mogu ništa da kažem. Videćemo. Monika, možeš da uđeš u all-timer, vreme je da kreneš i ti ka Beloj kući. Sigurna sam da jedva čekaju da te upoznaju tvoji budući cimeri. A Dušice, ona je upravo krenula i mi se vraćamo nazad kod tebe u studio. Može pogled. Hvala ti, Maso, sjajna si.